sednica Saveta bezbednosti Ujedinjenih nacija na kojoj će biti razmatrana novi šestomesečni izveštaj generalnog sekretara Ujedinjenih nacija Antonija Gutereša o radu UNMIK-a biće održana danas. Sednicu je zakazala Malta koja je 1. aprila preuzela predsjedavanje Savetom bezbednosti Ujedinjenih nacija i ona će biti održana u prepodnevnim časovima po lokalnom, odnosno popodnevnim po srednjoevropskom vremenu. O radu misije Ujedinjenih nacija na Kosovu UNMIK podnose se redovni šestomesečni izveštaj i Savetu bezbednosti. U februaru ove godine održana je i vanredna sednica o ukidanju dinara na teritoriji Kosova na zahtev Srbije, a šef misije UNMIK-a Karolin Zijade podnela je kraći izveštaj. Na toj sednici 8. februara je govorio i predsednik Srbije Aleksandar Vučić. Šta ćemo čuti danas? A prema poslednjim informacijama, predsednik Srbije obratit će se u 16 sati i kakve će biti reakcije na sam izveštaj, govorim ovoga dana sa mojim gostom, gospodinom Borisom Bratinom, profesorom na Filozofskom fakultetu Univerziteta u Prištini sa privremenim sedištem u Kosovskoj Mitrovici. Profesore, dobar dan i dobrodošli. Dobar dan, hvala na pozivu. Hvala vama što ste tu i hajde odmah na početku da pogledamo jedan prilog koji će biti uvod u temu o kojoj govorimo danas. Oni žele da pokažu da je Srbija krpa koju mogu da gaze svaki put kada pomisle, a mi ćemo da im pokažemo da mi nismo krpa. Da smo mi zemlja ponosnog i dostojanstvenog naroda koji će da se bori. Ali naroda koji, osim što štiti svoje pretke i svoju prošlost i svoju zastavu, svoje ime i prezime, mi smo ljudi koji gledamo u budućnost. Da, čuli smo predsjednika i jasno je da će se danas u 16 sati dostojanstveno i časno boriti za Srbiju, za Kosovo i Metohiju. Ali što mislite, šta će biti reakcije pre svega na izveštaj, a zatim i na govor našeg predsjednika? Da, pa ovde na susreću nije pitanje šta je realnost. Pošto vidim da su često kod nas komentatori skloni da misle da znaju šta je realnost, pazite, živimo u vremenu kada nikada nije bilo upitnije šta je realnost. Ovdje čini mi se da znamo otprilike scenarijo koji će se dogoditi. Šef UNMIK-a će zapravo izgovoriti jednu, da kažemo, ne lakirovku, ali neće istaći glavne probleme na Kosovo i Metohiji. Pitanje dinara će se raspravljati i neće se doneti naravno nikakva konačna odluka. Možda je, međutim, ovaj sastanak velika prilika da se pozovu one zemlje koje su sponzori rezolucije da povuku rezoluciju. Možda je to prilika da je iskoristimo za nešto takvo. Jer pred glasanje od ovoga koje treba da bude 2. maja... Mislite na rezoluciju o genocidu u Srebrenici? Da, da. To je u stvari već nekakav širi horizont. Oko Kosova i Metohije, veoma je problematično. Ne možemo da posmatramo više odvojeno pitanje Kosova i Metohije ili pitanje Republike Srpske ili pitanje, u ostalom, da kažemo, suverenosti same Republike Srbije. Prosto je Srbija pod hibridnim napadom, znači iz svih oružja, osim u ovom trenutku što nemamo ekonomske sankcije, nemamo rakete kao što idu u Gazi ili u Ukrajini i hvala Bogu da ih nemamo. Znači, pitanje je šta mi u borbi možemo da dobijemo. U borbi možemo da dobijemo samo ono što smo već dobijali, ali čini mi se na jedan način sa većim kvalitetom. Znate, u tom smislu da predsednik će očigledno dati sve od sebe, da sve zemlje ovog sveta znaju tačno o čemu se radi. Tako da njihov stav možemo precizno i da razumemo. Dakle, da ne budu neke zemlje koje su u nekoj vrsti zabluda. Mi shvatamo da će neke zemlje glasati pod pritiskom. To je predsednik rekao u ostalom na svom prethodnom govoru, pominjući tamo prste i koliko zemalje ide za kojim prstom i tako dalje. Ali je to, nažalost, ta realnost. Da će svi glasati bez obzira na istinu. Istina uopšte nije na dnevnom redu, u tome je čitav naš problem. I kada imamo naš narativ, koji je istinit narativ, o svemu i svačemu, čak i da bismo pribirali sve kritičke primedbe na naš narod u posljednjih 35 godina, naš narativ je ipak ispravan. On je moralno ispravan, što je veoma važno, a i ako bismo gledali gnoseološki ili istoričarski,
on je takođe istinit. Problem je u tome da vi ste sigurno, možda ste i mladi da se setite, 2016. je reč godine predložena od strane Websterovog rečnika bila postistina. Takozvani postulat. Znači, u postistini istina nije bitna. Istina je u tome da se ja poigram mojim mogućnostima uticaja na vas kako biste vi ispoljili ponašanje koje je meni potrebno. E, i to je definitivno naš problem. Ako se vratimo na ovu hitnu sednicu koja je bila održana u februaru mesecu na zahtev Srbije, s druge strane dobili smo i taj poen više zato što je ta sednica bila i otvorena za javnost, zaista smo se nadali da će neko da nas posluša. Oni nas poslušali jesu, ali nas očigledno nisu čuli, zato što ta sednica jeste bila zakazana i tražena zbog odluke Centralne banke Kosova o ukidanju dinara. Sa druge strane, ništa se nije dogodilo. Ne, naravno se ništa nije dogodilo. Znate kako, mi smo iz raznoraznih političkih razloga u posljednjih 70, 80, 100 godina ili bilo kako, sve ne bismo određivali ideološki. Da, vremenski period, da. Prosto smo bili pod raznoraznim tumačenjima sobstvene istorije koje su dolazili s polja. Jedan put je to bio, ne znam, komunistički narativ, drugi put je bio, kako da kažemo, Karađorđevićevsko-masonski ili ne znam kakav narativ. Svejedno, neki su govorili i Karađorđe je pripada ovima, Miloš je pripada ovima. Znate, sve to se uklapa u jednu savremenu sliku u kojoj imamo mnogo radnih snaga. To je kada Afšir Atansi, veliki engleski novinar, govori o tome kako je slika, opšta slika, zapravo fragmentovana. Kako mi danas imamo komentatore koji nemaju u stvari svoje jako značajno mišljenje, nego imaju mišljenje nekog drugog koje oni nama ovde prenose ili pak imaju nekakve lukrativne prilike za sebe da ispolje određeno mišljenje. Prvo da vam kažem, ja sam profesor i imam samo i nemam nikakve interese po tom pitanju, zato mogu slobodno da govorim. Dakle, po pitanju toga, svako će imati nekakav interes. Ovo je kompleks događaja od odbijanja, dakle, da se raspravlja povodom bombardovanja Republike Srbije, gde, shvatate, postoji element, odnosno dimenzija čiste osvete, do teatra apsurda, da vam genocidna Ruanda, kada su stvarno ubijali ljude mačetama i tako dalje, i prekrasna Nemačka sa svojom još prekrasnijom vojnom istorijom i ošte kulturnom istorijom, ako ćemo pravo, da to budu zemlje i ovi jadnici koji to moraju da podrže. Znate, to je taj teatar apsurda. Drugim rečima, sve ovo se igra ne samo zbog Kosova i Metohije, ne samo zbog Srebrenice, nego i zbog ovih razloga koje negiraju upravo ovi stručnjaci, zapravo najveći svetski stručnjaci, ne samo Jehuda Bauer, nego Gideon Grajfio i Efrain Zurov. Dakle, ako biste pitali nekoga, recimo u kosmotehnologiji, znate, pa našli takva tri autoriteta, svi bismo im verovali. I nikada niko ne bi napravio na drugačiji način kosmički brod. Ovi ljudi, makar iz sebičnih jevrijskih razloga, da nije za poređenje broj žrtava, koji je inače uvećan. Evo, ja sam čuo, evo, danas je kod vas bio Šešelj, znači ja sam, on je tu brojku naveo, recimo za Srebrenicu, od 1200 ljudi. Ja sam tu brojku čuo od lekara koji je bio na tome i čuo sam od jednog kolega. Znači od lekara koji je bio na licu mesta. Koji je bio na licu mesta. Znate, glupo mi je da pominjem čovekovo ime. Nismo nekakvi prijatelji, ali to su, znate, ona svedočenja kada on koji je sa Kosova nema interesa da laže o tome šta bi bilo u Srebrenici. Još je ovako čovek, da kažemo, proevropskih shvatanja. Daleko od srpske opozicije, ali da kažemo šireg duha, doista. Znate, i ovaj prijatelj koji je potpuno stručnjak svog posla, znate, koji su tada govorili o sigurnih tih 1200, pri čemu nisu svi streljani, nego su bili, dakle, nema žene, najmlađi je 16 godina, brojni imaju prostrelne rane sa raznih strana, što znači su poginuli u borbi, a ne prilikom streljanja, a neki imaju prostrelne rane kao prilikom streljanja. Drugim rečima, to dovodi do ovog nejasnog, svetu nejasnog stava našeg o tome da je tam priznajemo da je bio zločin, ali to nije bio genocid,
To je, nažalost, ne naša krivica ili krivica našeg rukovodstva, nego je problem interpretacije. Zato što svaki demanti, kao što znate, je već zakašnjenje u odnosu na vest. Tako je. Dakle, ako imamo sada još interpretaciju koja ima dva koraka, ljudi, mi priznajemo zločin. Oni kažu, dakle, ti priznaješ genocid. Ne, mi ne priznajemo genocid, mi priznajemo zločin. Oni to dalje, drugo objašnjenje, više ne čuju. To je savremena medijska politika koja je, evo, oko 40 godina ona je već na sceni i sada je u punoj meri dovela do toga, da se više, do teatra apsurda, gde vi ne znate zapravo šta je tu nekakva konkretna stvarnost. Pa plus toga imate ljude koji vam dolaze, recimo da govore u emisiju, iz centra događaja, koji lako mogu da budu, da kažemo, čije mišljenje može da bude zakriveno brojnim poznavanjem sitnica, takozvanih obaveštenih ljudi. A možete da imate i zablude nas koji smo sa strane i učimo da čitamo znakove. Dakle, iz onoga što se može dobiti, iz onoga što se može saznati i tako dalje, izvesti nekakve zaključke. E, ali onda, bez obzira što su najveći stručnjaci za genocid rekli svoje mišljenje da ga nije bilo u Srebrenici, 29 godina kasnije, mi smo na korak od toga da nas etiketiraju, žigošu za sva vremena. Možemo li reći da to sve što žele da stave nama na teret bez ikakvog osnova, da, ratni zločin je bio, genocid nije bio, to su dva različita pojma, da se na takav način zapravo skreće pažnja i javnosti i svih sa genocida kome svedočimo u ovom trenutku, a traje od oktobra meseca. I mislim na sva dešavanja u pojasu Gaze. Da, naravno. Je li to genocid? Pogledajte, pa vi ste sami rekli, evo, ja sam prestao više da navodim dimenzije, vi ste odmah iz njih izvukli i treću, četvrtu dimenziju iste ove akcije. I sada vidite da su Nemačka i Izrael na istom poslu protiv jedne Srbije, a da dični predstavnici Izraela, kao što su Efraim Zuroff i Yehuda Bauer, zapravo nešto sasvim drugačije govore. I to govori o tome da ni u Izraelu nije ono što mi zamišljamo da navodno jeste. Oni jesu ljudi koji zavise od Amerike i to je jedina zemlja na svetu gde u stvari vole Ameriku. Upravo zbog takve zavisnosti. Ali oni takođe ne poštuju, baš kao što ni nemačka ministarka inostranog poslova ne poštuje svoje glasače, tako i ovdje imamo jednu uzurpaciju vlasti od strane Netanjahua, baš kao što vidimo i uzurpaciju vlasti Zelenskog u Ukrajini. Drugim rečima, sve govori o tome da imamo jasan, otvoren sukob dve strane, u ovom slučaju protiv slovenskog istoka i zapravo protiv sveta. I tu pitanje biranja prijatelja, mi moramo da pređemo više, manje sa, dakle, da držimo ovu diplomatsku, distancirajući jezik, ali mi moramo da pređemo na delanje, mi moramo da shvatimo naprosto da nama nema puta u Europsku uniju. Kao što moramo da razvijamo i strategije šta ako upadnemo u Europsku uniju, jer sve ove rezolucije koje se donose, kada one će slediti kao dalja odmazda prema Srbiji, kao što ta odmazda prema Srbiji nije ni prestala, čak ni kad je bio puč 5. oktobra 2000-te, pa niko njih nisu prestali da kažnjavaju Srbiju, a onda su jedno vreme mislili da će predsednik popustiti, da će ovo ili ono biti. Pogledajte, svi oni koji su bili protiv Briselskog sporazuma, pokazalo se, kako nam ne ide u prilog, pokazalo se da je Briselski sporazum kupio 10 godina mira, 11 već, koliko je prekriče je bila godišnjica, tako nešto, 11 godine, znači preko 4000 dana. Dakle, u kome shvatate da je priča potpuno ista. Kad sedno istoričare pa vam navode istorijske primere iz stare, isti tamo antičke istorije o germanskom ponašanju, kad uzmu pa govore o srednjovekovnim stvarima, kad dođemo do savremenih vremena i odgovora Fidela Kastra, zašto ne pregovarate sa Amerikom, kaže, pa prvo oni se ne drže dogovora, drugo oni pregovaraju samo o vašoj predaji. Zato ne pregovaramo. Mi se trudimo da budemo, da što dalje dođemo u tu lošu poziciju. Znate, u bivšoj Jugoslaviji, odnosno recimo Miloševićevoj Jugoslaviji, mi smo upali u jednom trenutku zapravo u neku vrstu kanala iz koga nije bilo izlaza. I to se predsednik trudi da na neki način zaštiti. E, ali šta su nama realne opcije u smislu delovanja? Kada kažete moramo da pređemo na dela, šta je nama činiti ako se stalno nalazimo u središtu dve različite vatre,
u nekom međuprostoru punom dvostrukih aršina, jer evo, na primjer, kada smo kod te dvostruke politike, imamo Ameriku koja peti put od oktobra prošle godine ulaže veto kada se govori o rezoluciji koja se tiče Palestine i rešavanja tog krvavog sukoba kome svi svedočimo, a sa druge strane kada Rusija traži sednicu na kojoj će se razgovarati o svemu onome što je učinjeno nama pre 25 godina kroz NATO agresiju i toliki broj stradale i dece, i civila, i žena, i gađanja civilnih objekata, onda se o tome ne priča. Onda to ne sme da se govori. Ne, uopšte se ne priča, ali je potpuno jasno da je, recimo, ratom u Gazi, da navedemo tu stvar koja se prividno nas ne tiče, naravno da nas se tiče kao i svih drugih. Mi zapravo imamo normalizaciju, da kažemo, činjenje normalnim, činjenje da tako treba u stvari, da se tako može, da proglasite svaku školu za terorističko gnezdo, svaku bolnicu, bilo kakvu humanitarnu organizaciju, da zbrišete sa lica zemlje. Znači, imamo potpunu legalizaciju svega onoga što predstavlja zločin prema Ženevskoj konvenciji i drugim konvencijama, ljudskim pravima i tako dalje. I zapravo, teatar apsurda se nastavlja samo zbog toga što neko treba da ostane na vlasti. Mi smo imali i u sopstvenoj zemlji u jednom trenutku teatar apsurda, ali on je davno bio i na njega smo opet mi bili prinuđeni kao odgovor na nešto. A kad kažete šta bi bila dejstva? Dejstvo bi bilo, dakle, tražiti svaku rupu ili mogućnost saradnje sa što snažnijim organizacijama iz Zapadne Evrope koje bi bile. To je, dakle, ova gospođa koja je, recimo, supruga Oskara Lafontena, Klagenfert, tako nešto, grešim sigurno u prezimenu, ali tako je zvučnost. Dakle, ona je, recimo, dobar partner. Dobar partner bi bili svi ovi koji Nemci nazivaju ruskim prijateljima, kao što je AFD. Dobri partneri mogu da budu čak i ovi radikalni, prodesni Francuzi, gde sada desnicom zapravo prozivate samo oni koji su za ostatke suvereniteta Francuske koji nestaju u Evropi i tako dalje. Znači, to je što se tiče Zapada. Što se tiče Istoka, mi treba da pokažemo da smo spremni, bez obzira koliko je to realno ili ne, ali da pređemo na drugačiju paradigmu. Ne možemo ovde iza gvozdene zavese gde se objektivno nalazimo da u punoj meri sagledamo razvoj u svetu. Razvoj u svetu, odnosno svetski razvoj, fali na svim našim medijima, pošto o tome ne postoje programi. O tome kako se razvija Peru ili kako se razvija Bolivija ili kako se razvija nešto u Africi. Šta se dobije ovim u Sahelu? Kakva je situacija na ovom ili onom delu sveta da se lako može vidjeti, pogotovo ekonomski izveštaj sa berze i tako dalje koje ljudi obrazovani za to lako mogu da prenesu. Dakle, vidimo da je jedan dobar deo sveta prešao na takozvano, nekad se to zvalo klirinško plaćanje, odnosno plaćanje u odgovarajućoj valuti. To je, dakle, drugi oblik. Čak do političke spremnosti da uđemo u organizaciju kao što je BRICS. Oni koji su samo za to, nemojmo da se konfrontiramo. Oni kažu, u stvari, nemojmo da imamo bilo kakvo oružje čime možemo da pretimo, nego jedino da ostanemo i da pristajemo na nešto. A ako pristanemo na nešto, onda sigurno nešto gubimo. A ono što ćemo da gubimo, hoće li to biti Kosovo? Hoće li to biti Srpska? Šta će još biti? I znamo da je to tako. I znamo da to, i kad bismo dozvolili, da bismo učinili najveću grešku, jer kao što je još davno rekao nemački ambasador Sobel, ne date Kosovo, uzet ćemo Sandžak. Ne date Sandžak, uzet ćemo Vojvodinu. To je planiranje za disoluciju Srbije, kao što su govorili o takozvanoj disoluciji Jugoslavije. A nikada nisu govorili o disoluciji Sovjetskog saveza. Tamo je bilo jasno da je u pitanju raspad, koji je unapred bio dogovoren s jednim medvedom sa Urala i to je otprilike to. Tako da stvar je živa i mi imamo bolje. Na kraju krajeva, nešto o čemu neću dalje govoriti, postoje mogućnosti vođenja i malo radikalnije politike o kojima ne bih volio da one dođu na dnevni red. Ja samo hoću da kažem da su one moguće. Ne govorimo o nasilju, da se razumemo. Ne govorimo o nasilju. Ali, recimo, jedna od stvari koja bi na tom kraku bila, to je ipak uvođenje ovog zakona o stranim agentima. Jer to je, izvinjavam se, proamerički zakon. On postoji u još nekim zemljama, nije samo Rusija i Kina, tamo neke zemlje koje to imaju, nego, boga mi,
Ali to je ova ideja što je dozvoljeno, Jupiteru nije dozvoljeno volu. Jel da, neko vas dakle se tretira kao vola. Ipak, kad ga uvedete i poštojete i zakon krene uvaženje, onda ćemo vidjeti kako će se smanjiti politička podrška onim snagama koje su za dalju disoluciju Srbije, jer budimo realni, promijenili se ovdje vlast, neko će priznati Kosovo, neko će se odreći Srpske, neko će dalje praviti kao antiprofesor Gruhonjić, praviti planove o vojvođanskoj naciji, o uništavanju tih prokletih vizantijskih građenih crkava i valjda treba da gradimo u čuvenom srpskom baroku koji je, kako god on lep nekome bio, on je prosto, ti Srbi su bili prosto naterani u Vojvodini da prave te crkve u obliku tog što se kasnije u istoriji umetnosti zove srpski barok. Yes. Znači, to je bilo, mi smo morali da pravimo te i takve freske i manastire i oblike. I Slobodna crkva je, da se razumemo po spoljnom obliku, to, uđite u Karlovce, tako katedrala i tako. Sve su to nalik katoličkim crkvama na koje su Srbi bili prinuđeni da bi se zapravo unutra obred odvijao pravoslavno. I te tranzicije iz vere u veru, one su nekada bile centralne. I kao što vidimo, dedovi jedu kiselo grođe unucima zubitarnu. Oni koji su se pokatoličili u 19. veku imali su priliku da postanu ustaše. Sada vidimo da su nacisti postali oni koji su u Ukrajini bili unijati ili ta crkva koja je ukrajinska, jel, ako bajagi pravoslavna. Znate, i to se vidi. Zato nam trebaju ti programi o svetu. Znate, kad uđete u crkvu Svetog Jurija u Ljevovu, vi shvatate da je ona spolja potpuno romanička, ali kad uđete unutra, ona je bela, prazna. Kao katoličke crkve. Pa vas gledaju oni, da se ne naljute, ali da se našalimo, jel, gologuzasti, anđelčići, zlatasti, onako sa nekaj. Ali je obred venčanja na kom sam slučajno bio pravoslavni. I dobijete istinu tek kad siđete u kriptu. To jest u ovu stvarnost koja više ne postoji. Ne postoji. Gde ostaju samo grobovi i gde vidite kardinal leži pored arhimandrita, biskup pored arhijepiskopa i tako dalje. I shvatite da je u pitanju šizma. Naprotno, zato je recimo slučaj rata u Ukrajini, takav i kod nas na fonu, takav je u Hrvatskoj bio. Da, ali ono što znamo jeste da smo zaista u jednom teškom periodu. Prošle nedelje imali smo prolećno zasedanje Saveta Evrope, kada je na dnevnom redu bila tačka o pristupu takozvanog Kosova upravo toj organizaciji. Glasalo se, neko nas je iznenadio, neko i nije, nešto smo očekivali. U svakom slučaju znamo kakav je rezultat, sudbinu svoju ćemo znati na komitetu ministara, sa druge strane današnje dešavanja. I to bi trebalo da je već unapred jasno, šta očekivati. Da. A onda imamo kao šlag na tortu upravo i taj nacrt rezolucije o genocidu u Srebrenici. I stiče se utisak da Srbija na čelu sa zajedničkim predsjednikom Aleksandrom Vučićem nikada nije bila u težoj situaciji. Toliko je pritisaka sa svih strana, sa različitih frontova. Ali hajde da gledamo da je čaša polupuna, a ne poluprazna. Naravno. Hoću da vas pitam koliko je značajno da baš sada, bez obzira što kasnije popodne, možda nećemo od svih čuti istinu i prava dešavanja na Kosovu i Metohiji, onako kako naš narod živi i kakav teror i zulum prolazi od Aljbina Kurtija, koliko je značajno da se ipak sa svim tim ljudima na istom mestu pronađe i naš predsjednik. Čuli smo da će imati organizovane razgovore sa mnogima, diplomatski razgovori će se voditi, baš u oči tog glasanja o nacrtu rezolucije u Srebrenici. Ali ipak ima nekih benefita u celoj ovoj situaciji. Ne, sigurno. Znate kako, jedna od stvari koje među različitim narodima mogu da budu slične, pa su slične nama i Rusima, kakve god razlike postojale među nama. Mi smo jedni i drugi su narod sa misijom. Srbija ima prosto kao misiju ne samo da brani svoje Kosovo i Metohiju, koje je suština njegovog identiteta, nego ima i misiju koja prevazilazi sopstveni identitet. To jest, ona treba da kaže čitavom svetu, da svima bude potpuno jasno, da izvuče priču o Kosovu tako da ona bude opšta priča.
da svi mogu da prepoznaju da je tome. Neko od vaših kolega sigurno bi mogao da se seti s kim sam razgovarao, pa barem 3 meseca unazad koristim svaku priliku da kažem da treba da u najmanjim novinama u Brazilu, u Srednjoj Aziji, bilo gde da objavljujemo istinu o Kosovu, bilo na kakvu mogućnost stiste da ljudi mogu da vide. Znate, problem naše publike i drugih publika je nešto što je otvoreno. Ako možemo da kažemo, fizičari bi tako, na primjer, kazali, znate, promjene i razumevanja stvari idu kvantno. Znate, kad su nama prodavali, recimo, ove bankarske šeme, ove piramidalne, nas su prevarili, a zapadnoevropljani su to odavno znali. Pa su i Hrvati znali pre nas. A onda su 10 godina kasnije prevarili tako Albance u Albaniji. Znate, to drugim rečima, kao što su Rusi zaista verovali i kad je Putin došao na vlast i za vreme Jelcina, da se sa Zapadom može razgovarati, da su tamo neki jako pametni ljudi koji imaju, da kažemo, mozga u glavi, da su to pobednici u Drugom svjetskom ratu koji vladaju određenim humanitetom. Da je prošlo vremena do 2022. da Rusi shvate da ih neko temeljito mrzi. Mi moramo da iznesemo našu priču o Kosovu u tom smislu, s tako opštim elementima, da je svakoj zemlji moguće da se dogodi to što se nama događa. Da je ovo trenutak u kome se svet već nekako pokrenuo. Znate, veliki objektivni poredak stvari, ili da kažemo prosto Zapad, vrlo je jednostavno razumeti od čega ne može da se odbrani. Ako ne bude 2 rata, nego ako ih napadnu sa svih strana, najmanjim silama, bilo koju bazu, blokirati put svima, znači stanovništvo u zemljama, učiniti da su u strahu, da napuste, dobili bismo grupisanje na zapadu svega i sankcije rade automatski, globalno rade protiv njih. Dakle, ne samo ovo što Evropa osjeća za dejstvo sankcije na sebi, sankcije koje je zapravo uvela Rusiji. I Rusiju naterala da se mobilizuje i napravi ogroman prodor, što u nauci, što u tehnologiji, što u privrednom rastu, ako hoćemo. I na Bijulina, koja je genijalan centralni direktor centralne banke, koja je zapravo osmislila čitav taj monetarni sistem zajedno sa Mišustinom i sa drugim stvarno stručnjacima, koji stvarno rade za svoju zemlju. Drugim rečima, mi zaista možemo da plediramo na to da izađemo pre taj svet. To je, pored ostalog, ako se dovoljno budemo videli, bit ćemo toliko teža meta za dalje sankcije i za dalje izdolje. I ako vidimo da je rešeno gotovo sasvim, znači, pitanje rezolucije je završeno u osnovi. Mi treba da gledamo unapred. Šta ćemo da radimo posle tih rezolucija? E, to je dobro pitanje, ali hajde da pogledamo još jedan prilog, pa se vraćamo u studiju. Hoću da naš narod zna. Naša borba traje, neće biti laka. Vidjet ćemo tu ko je prijatelj, ako nije prijatelj Srba i Srbije, ko je prijatelj pravde, istine i međunarodnog prava. Ljudi koji mene poznaju lično, znaju dobro. Ja ću da uvek budem veliki pesimista. Ali ću da se borim do poslednjeg trenutka. I neće im to biti tako lako, kao što su zamislili. A ćete više imati zemalja koji će biti uzdržani protiv, to vam sad kažem, nego oni koji će biti za. Šta mislite, zašto ljudi glasaju protiv? To su ljudi koji razumeju da je to politika, da to radite 29 godina kasnije. Da vam je to potrebno za neke geopolitičke ciljeve protiv jednog malog, hrabrog naroda koji se usprotivio toj vrsti hegemonije i dominacije koji želi da bude slobodan i slobodarski, kakav je srpski narod. I to razume sve veći deo ljudi u svetu. Da, čuli smo predsjednika Aleksandra Vučića, ko su nam prijatelji, ko su nam neprijatelji, videlo se dobrim delom prošle nedelje na sednici Saveta Evrope. Šta ćemo videti danas? Pa isto ćemo to videti. Tu će se glasati jedino o tome da se prihvati izveštaj UNMIK-a. Vidjet ćemo to isto. Oni će prihvatiti taj izveštaj koji neće uvažiti realnost na Kosovo i Metohiji. Jer ta realnost je, kako da kažem, na severu je potpuno strašna. Da kažemo da je ljudima na jugu nešto lakše, možemo da kažemo samo da su ljudi na jugu razvili, na jugu Kosova i Metohije, hoću da kažem, ispod Ibra, ako hoću, preciznije. Razvili su jedan oblik, da kažemo, saživota sa Albancima, koji je, da kažemo, takav
da pokazuje da nisu ni svi Albanci ekstremisti. Tu posebno mislim na Kosovsku Pomoravlje, recimo, taj deo možda donekle na Štrpcema, da tamo nije baš sve uvek tako jednostavno, ali gde je? Pa jednostavno, što da kažemo. To nam je bitno zato što mi moramo da vodimo, pritisci nisu samo spoljašnji. Ti spoljašnji pritisci imaju svoje zastupnike iznutra. I inače, znate, u razumevanju... Da li je to možda najveći problem, što imamo takve pritiske iznutra, imamo te podele unutar sebe, imamo pripadnike opozicije koji su najglasniji da se usvoji rezolucija o genocidu u Srebrenici, koji su također najglasniji da pustimo Kosovo i da prihvatimo nezavisno Kosovo, što odlaze u evropske institucije i strance huškaju na svoju zemlju i na svoj narod. Je li to možda na kraju dana naš najveći problem? Pa, nisam siguran da je to naš najveći problem. Prosto, ovde se radi o plaćenicima. Nije to politička opozicija. Zato ja to govorim. Ko zna o čemu govorim kad kažem da je ne politička opozicija, jasno je šta sa tim treba zapravo raditi. To je stvar procene šta možda ne treba uraditi u ovom trenutku i u ime čega. Ali je činjenica da je to zapravo... To možete vidjeti na ravni govora. Svaki govor evropskih ili američkih predstavnika, pre svega evropskih, i naše opozicije, Aljbina Kurtija, njih možete da stavite u ravan rasudne moći. To jest, to su ocene i proglasi. Dok se mi stalno trudimo da radimo prema argumentaciji, prema istini, kako naš narod kaže, jel da, po pravdi Boga jedinoga, da o tome govorimo, jer vidimo da su zemlje Zapada i brojne satelitske zemlje potpuno razvezane od toga. Mi moramo da vidimo ko su zapravo naši saveznici. Saveznici su oni koji imaju potencijalno istu sudbinu. I te zemlje su zapravo brojne. Brojne su, međutim, i one među njima koje to ne vide. Koje iz ovih ili onih razloga se prave same da to ne vide. Koje nemaju dovoljno, da kažemo, osvešćeni sobstveni politički položaj. Znate, Haiti ili Mako. Tu su naši saveznici. Nemojmo mi da očekujemo da će vojvodstvo Luksemburg da bude naš saveznik. To vojvodstvo Luksemburg je jedna stara vladalačka porodica, recimo Praga. Znate, to je ipak nečija tuđa zemlja bila. Da, i to možda najbolje treba da shvatimo šta se od nas hoće. Da, i šta se od nas hoće. Znači, popuštanje pred njihovim zahtevima u obliku teritorijalnih i političkih zahteva koji su poznati, ovi koji su raspoređeni, to je potpuno novi uvod za dalje popuštanje. Mi upravo tu liniju odnosa sa Zapadom moramo da prekinemo, to jest da svako naše ponašanje bude jedino popuštanje u ime dobrih odnosa, jer ti dobri odnosi i ovako i onako postaju sve gore. Jasno. Hajde da pogledamo još jedan prilog koji imamo spremljen. Gledamo ga i vraćamo se u studio kako bi ga komentarisali. Oficiri, podoficiri i vojnici, zdravo! Zdravo! Ono što smo danas mogli novo da vidimo, to je mnogo nove tehnike. Zadovoljan sam ukupnom spremnošću naše vojske, ali moramo još mnogo, mnogo da radimo, još mnogo, mnogo stvari da popravljamo, da kupujemo, da pravimo, da radimo, da se oslanjamo dodatno na našu namensku industriju. Ovo je, ljudi, u odnosu na ono što smo imali pre 10 godina, gotovo sve novo. To pokazuje koliko je Srbija napredovala, koliko je Srbija danas uspešnija i koliko je Srbija ulagala u svoju vojsku, u svoju slobodu, u svoju nezavisnost. Živela vojska Srbije i živela Srbija! Da, videli smo jedan deo vojne vežbe Vihor koja je izvedena prošle nedelje i zaista kada vidimo vojsku kako radi svoj posao, bar u okviru vežbe, budemo ponosni. Međutim, jedan od glavnih komentara koji je meni lično ostao urezan u sećanje nakon celog ovog vojnog spektakla jeste komentar Aljbina Kurtija koji je rekao da zagađujemo vazduh tako što naša vojska vežba. Za sam kraj da sumiramo ovaj razgovor, razgovarali smo o različitim temama, ali šta je zaključak? Zaključak je definitivno, ja bih rekao sledeći, radi se o borbi s vremenom. Politika je inače u savremenom smislu
poprilično postala vremenska, ima tu vremensku dimenziju. Ona je to od uvek imala. Dakle, ta vremenska dimenzija je zapravo skopčana i sa prostornim promenama, pošto sve prostorne promene isključivo možemo da doživimo u vremenu. I jedna od tih veština jeste da zapravo primajući ove rezolucije na dalje napade koji će uslediti po pitanju Republike Srpske specijalno, po pitanju Kosova i Metohije, dalje po pitanju odnosa prema Rusiji. Znate, odnos prema Rusiji promeniti, to znači biti, kako oni to kažu, sumašeći. Znači, lud. Znate, uvesti Rusiji sankcije, to znači odmah ostati bez Kosova, odmah ostati bez podrške, ostati bez podrške i Kine. Svi bi smatrali da smo sve izdali. A mi nismo to. Mi smo 90. godina, znate, sad mogu da kažem, bili ste premladi. Tad jesam. 2016. nisam htjela da vas ispravim, ne baš, ali... Kada su Kubanci govorili, mi smo mislili 89. da je sve propalo. A onda smo videli jedan mali narod na Balkanu koji kaže ne. Prvo sloboda, pa onda sve ostalo. Znate kako da vam kažem? Takozvani realisti koje nazovimo materialistima kažu ne živi se od ljubavi. Izgleda se od ljubavi neki način ipak živi. Ako ljubavi nema, čemu onda sve? Tako je. I sa tim završavamo. Hvala vam mnogo što ste govorili za televiziju Informer i bili gost našeg Info jutra.